Poštovani gledalci, dobrodošli. Počinje još jedno izdanje emisije Biram selo, ovoga puta snimano za vas u Milanovcu kod Žagubice. U centru pažnje ove priče jedna devojka, veoma mlada, naime Dejana Simeonović ima tek 18 godina i već je čvrsto donela odluku svog života. Ostaće na selu. Na sam pomen Žagubice, prva asocijacija je Homolje, deo karpatsko-balkanskih planina koje su načinile poseban venac i time geografski sasvim predodredile čitav kraj ispunjen rekama, izvorima, vrelima, pećinama. I zaista, nije tek samo fraza ono što se često može čuti u ovim predelima istočne Srbije. Tu je sve najlepše od prirode na delu i to na svakom koraku. Administrativno posmatrano, najveći deo Homoljskih planina pripada upravo opštini Žagubica, koja se, tako smeštena, graniči sa Petrovcem na Mlavi, Borom, Majdanpekom, Kučevom i Despotovcem. Zbog tog prirodnog zaklona, odnosno velike razuđenosti i nepristupačnosti, u ranija vremena burne istorije Homolje je služilo kao zbeg, pa je ovde, kako se smatra, vladala hajdučija. Selo Milanovac pripada opštini Žagubica u Braničevskom okrugu. Stari naziv naselja je Magudica. Po prvi put se, kao naseljeno mesto, ovaj kraj pominje 1818. I to upravo pod tim imenom, najverovatnije zbog obližnjeg brda Magula. U tom periodu naseljavanja Homolja, mesto je imalo 19 domova vlaškog stanovništva iz Banata. Sve do Milana Obrenovića, selo je nosilo naziv Magudica, a nakon toga, na predlog trgovca Nikole Novakovića, postaje Milanovac. Sada ima oko 150 domaćinstava i svako je verovatno priča za sebe, ali smo mi ovde bili zbog Simeonovića, tačnije njihovog za sada najmlađeg člana, Dejane. A ona je među malobrnim devojkama koje su radije odabrale vile i štalu nego neki posao u gradu. Ako zbog ovoga očekujete povučenu, stidljivu devojku sa sela, varate se. Dejana je elokventna, racionalna i sa takvom sigurnošću govori o svojim planovima na selu da bi mnogi, znatno stariji, od nje ponešto mogli da nauče. Zovem se Dejana Simeonović i imam 18 godina. Idem u poljoprivrednu veterinarsku školu sa domom učenika Svilajnac u Svilajncu, smer veterina. U kom trenutku si odabrala veterinu, a samim tim i verovatno budućnost koja će imati veze sa životinjama? Pa još odavno. Kad sam bila mala, stalno sam želela da imam puno životinja o kojima ću sama brinuti i stvarno sam želela da upišem veterinu, još odavno, još kad sam bila mala. Kako izgleda to školovanje? Svilajnac baš nije blizu, koliko si prosto u prilici da budeš kod kuće? Pa ja sam svake nedelje kod kuće, uglavnom svake nedelje dolazim zato što opet ne mogu. Jednostavno volim da dolazim kod kuće i da pomažem svojima. Šta je teže, biti đak, sad već maturant srednje škole ili onaj život na selu koji te čeka? Pa biti đak znači biti opušten. Tvoji roditelji brinu o tebi i ti samo imaš obavezu da ideš u školu, da učiš, a kada imaš nešto više, ipak moraš da brineš o tome, da non-stop razmišljaš, da razgledaš, da bukvalno budeš tu konstantno. Kako izgledaju
kad se vratiš unazad, ta neka tvoja prva iskustva, verovatno sećanje iz detinjstva? Pa još kad sam bila mala, stalno sam išla sa roditeljima kod krava. Tamo bih nešto pomagala. Naravno, to su ono, u početku bile sitnice, pojela bih teliće ili bih dodavala neke njima potrebne stvari. Uvek sam iz ugla nekog posmatrala kako se teli krava i nikad se nisam plašila. Posle toga sam brisala tele, dala bih mu ime i tako provodila sam dosta vremena tu. I kasnije je to preraslo u nešto više. Šta danas sve znaš da radiš? Pretpostavljam da praktično bi skoro samostalno mogla da radiš većinu stvari. Pa danas mogu da hranim sama život goveda, mogu da obavljam užuma, da to ne radim jer je lakše i brže da to obavimo zajedničkim snagama. Mogu većinu stvari mogu da obavim i veterina mi je pomogla da steknem još veće znanje. Pored osnovnih stvari mogu da obavljam i ove druge koje ne bih mogla da nisam upisala veterinu. Da li to znači da si ti u stvari veterinu i odabrala već unapred rešena da ćeš se vratiti na selo? Da, ja sam veterinu odabrala sa ciljem da kad završim četvrtu godinu dođem ovde i nastavim ono što su moji roditelji radili. A kako jedna tako mlada osoba već u tom trenutku može da donese tako važnu životnu odluku? Pa ne znam, verovatno ljubav prema svemu ovome. Ja sam ovde odrasla i to je mene nekako privuklo. Nikada nisam imala neki plan da odem odavde, niti sam ja uopšte o tom razmišljala. Kako su reagovali tvoji roditelji na tu odluku? Pa kada su čuli da ću da upišem veterinu, prvo su rekli kao nemoj, to nije za žensko dete, ipak si ti žensko, sve je to drugačije, bit će ti teško, ali kada su videli da ja ne odustajem, onda su pristali. Snašla si se o tom, tako? Nisi se pokajala, nisi pogrešila, to je to? Nisam se nikad pokajala i da se vrati taj dan, opet bih sve isto uradila. Oba, imali smo prilike da čujemo Dejanu. Ja moram na početku da vas pitam jednu stvar kao oca i roditelja. Da li je vama drago što je ona tako odlučna, a možda u isto vreme istrepite jer znate koliko je težak put odabrala? Pa iskreno da vam kažem, da budem iskren, koliko sam radosan, toliko i nisam. Znam šta je očekuje, kakav posao i znam šta sve treba da jednostavno koliko treba da se namuči da bi mogla da opstane na ovom postu gde sam ja sad trenutno. Tako da, to je njena lična odluka. Dobro, ona je vama i veterinom pokazala da ipak može da se snađe. Pa, jeste, samo je odlučila tako. Dobro, ništa, bit ćete tu da joj pomognete? U svakom slučaju, koliko god budemo mogli. Koliko tvoji ostali vršnjaci razmišljaju na takav način? Pa ne razmišljam baš na taj način. Mislim, njima je sve to izgleda jako teško i mislim da ne žele ovim da se bave. Većina njih odlazi u grad i školuje se i traže neki posao koji je u njihovoj struci. Kako oni reaguju? Šta ti kažu? Pretpostavljam da razgovarate o tome kad čuju tvoju priču i tvoje namere. Pa neki mi sude, neki mi razumeju, ali meni to ništa ne znači. Ja sam ovo odabrala i ja ću ovo raditi. Kako izgleda jedan tvoj dan radni na selu? Pa ustanem oko 5:30, onda dođem ovde oko 6, tako 6:15, krećem muža. Posle 45 minuta kada završimo to, onda hranimo krave i onda kada sve ovde završimo, odlazimo kod kuće i tamo završavamo obveze koje imamo, onda se opet vratimo ovde da bi opet krave nahranili i tako tu provedemo po ceo dan, onda uveče opet muža i tako krug. I ti u tome vidiš? Budućnost. Pa dobro. Zimi je tako, leti je malo složenije.
da čujemo kako počinje ta porodična priča o vašem gazdinstvu, otkud govedarstvo? Pa, imali smo u selu štalu, to što ste i videli tamo. Tapkali smo u mesto par godina pre ovoga. Video sam da od toga ne može ništa da se uradi. Znači, čak ni sada nije lako, ali tad još teže je bilo. I tako sam odlučio, eto, premestili smo štalu tu, krenuli smo sa desetak grla, pa poslije sve više i više, tako da smo stigli eto, do ovog broja što vidite sad tu. 50 grla, to je priličan broj? Pa jeste. Pogotovo za nas ovde, gde smo mi, ovo je brdsko-planinski kraj, odsečen od klisure na ovamo, to je sve drugačije. I hrana se drugačije sprema i jednostavno i ta kupovina kad se kupuje nešto, sve je teže, sve je skuplje. A cena mleka ista kao i u Vojvodini, kao i u Brenčanskom okrugu i svuda. Vi se bavite mlečnim govedarstvom, tako? Da. Na dnevnom nivou o kojim količinama pričamo? Pa negde oko 500 litra imamo trenutno sad. Muzemo negde oko 25 grla trenutno. A bit će više. Biće za jedno par meseci preko 30 grla sigurno, na 2-3 meseca. Koju rasu vi držite? Ja isključivo simentalke imam. Zašto? Pa, isključivo sam. Isključivo kod nas smatram da u ovom kraju tu gde smo mi, da su one ipak pokazale se kao najbolja rasa za nas. Jer ipak smo mi pasivan kraj, nije to, nemamo dovoljno lucerke. Svaka druga rasa ovde, mnogo, mislim da mnogo bi teže mogla da opstane ovde na našim terenima. Jer ipak je ovde planinski kraj, nije to, nemamo dovoljno tu kvalitetnu hranu što bi mogli da držimo nešto više. Jeste da je to Holštajn i šta ja znam daju veću prinos i veću količinu mleka, ali ne možemo mi da u tome istrajemo. Znači, zbog toga je simentalka se prilagođava našim uslovima. Eto, zbog toga. U svakom slučaju, ovim ste, kada je reč o samoj proizvodnji, uslovima zadovoljni. Jesam. Koliko u ovom kraju uopšte ima proizvođača sa tolikim brojem grla kao što ih imate? Pa ovde u selu ima nas troje četvoro. Mislim, nema oni toliko, ali imaju ljudi po 20 grla. Šta mislite, šta je bilo presudno, verovatno je isto i kod vas to slučaj, da oni ipak ne odustanu i pored svih tih izazova koje su? Pa šta? I vi ste verovatno mogli u neko inostranstvo? Pa mogo sam, da. Mogo sam, nije da nisam mogo, ali eto. Iskreno da vam kažem, nije me to vuklo. Bio sam, probao sam, moji su svi tamo, ali ja sam se odlučio ipak da ostanem ovdje. Šta iz tvoje perspektive najteže u tom životu na selu ili možda konkretno kada pričamo upravo o govedarstvu? Znamo da su stočari možda i ljudi koji imaju najviše posla, za njih nema sezone. Pa fizički rad je jako težak, ne mogu da kažem da je lak jer bi to bila laž, ali ukoliko ste uporni u nečemu, ukoliko to volite, ukoliko imate planove i dobru realizaciju, onda je to lakše. A kakav je tvoj plan? Pretpostavljam sad da se iza te rečenice krije neki plan. Naravno, ja imam puno planova za budućnost, ali vidjet ćemo kako će to vremeno da se odvija. Imam u planu da proširimo farmu, da povećamo broj grla i da vremenom sve to poboljšamo. Kako vreme ide i mi tako da farmu sa vremenom poboljšamo. Da li ste možda razmišljali u tom smeru da se prosto na tržištu pojavite sa nekim specifično homoljskim proizvodima, a to su uglavnom upravo proizvodi od mleka? Pa da, možda neki sirevi sa raznim ukusima. Dobro, nešto konkretno već imaš na umu? Pa nemam ništa konkretno. Ja bih ovde, na primer, etno selo, neko sa različitim životinjama, još pored govedarstva.
Da, da kažem još nešto malo o toj ljubavi prema životinjama, to se ne odnosi samo na govedarstvo i na krave. Prosto ti si gde god mrneš okružena životinja, tako je čak i dok traje ovo snimanje. Pa ja zaista volim životinje i to je od malena. I prosto sam pored životinja odrasla, ali kako sam rasla, ja sam tako skupljala i životinje. Uzimala bih pse sa ulice ili tako odem negde i vidim neku životinju koja mi se svidi i onda kažem roditeljima i ukoliko oni kažu ne, ja onda to svaki dan pričam dok mi oni ne... to ne uzmu. Na kraju popuste, jel da? Uvek. Što se životinja tiče, a što se drugih stvari tiče, onda zavisi. Kako iz tvog ugla izgleda život u jednom selu kao što je Milanovac? Kako bi nam ti prosto opisala za neko ko ovde nikad nije bio? Pa u Milanovcu je, što se mene tiče, jako lepo, jer je kao neka netaknuta priroda. Ima stvarno dosta prirodnih, nekih prirodnih ovih stvari koje mogu da se vide. Koliko ste udaljeni od grada? Šta je to što ti možda nedostaje? Pa nismo toliko udaljeni od grada. Uglavnom stignemo za pola sata i imamo sve tu na dohvat ruke. Nemamo ono, ali nismo ni toliko daleko. Imamo dobre puteve, tako da nam nije problem. Koliko ima mladih? Ima jako malo mladih. I uglavnom se ne bave stočarstvom. I onda svi uglavnom odlaze u grad, tamo završavaju fakultet, bave se svojim poslom i tako. Dobro, specifičnost ovog podneblja jeste i ta velika migracija u inostranstvo. Jeste. Pretpostavljam da je tako i u ovom kraju. Jeste, pa ovde ima baš puno ljudi koji su otišli u inostranstvo. Naše selo tek oživi u avgustu kada se svi oni vrate, kada dođu na odmor. I ništa od svega toga tebe nije pokolebalo, ne znam. Pa nije. Ja jako volim ovo selo i prija mi sve što ima u njemu. On mi omogućava da radim ono što volim i ono u čemu živim. Mi smo sa Denom čuli tokom razgovora da ona ima ambiciozne planove, možda čak i neku liniju proizvoda. Znamo da je Homolje upravo i sinonim za to, zdravu sredinu i dobru hranu. Pa iskreno vam kažem, razmišljamo puno toga. Pričali smo, razgovaramo, vidjet ćemo u buduće šta će da bude. Nadam se da ćemo uspjeti u tome što smo planirali. Smatram da bi Homolje. Jednostavno, sama reč, priča, čak i mlekara vodi ime Homolje, tako da vidjet ćemo. Ono što bi moglo ovo selo u budućnosti da učini poznatijim i posećenijim, a što bi također išlo na ruku i Dejaninim planovima, svakako je činjenica koju smo namjerno ostavili za kraj. Ceo Milanovac se naselio kraj reke Krupaje, a tu je i prelepo Krupajsko vrelo. Kraj reke koja vijuga su kuće i njive. Krupajsko vrelo je pre 4 decenije proglašeno zaštićenim dobrom prirode, pa je u nadležnosti Zavoda za zaštitu prirode, a poslednjih godina, zbog svoje lepote, postaje sve poznatije. Pa najinteresantniji je izvor ovog vrela gore sa onim vodopadom, sa pećinom iz koje izvire voda. I zona zaštite je oko 9 hektara u naokolo. Tu u blizini ispod samog vrela je i izvor tople vode. To je prirodni fenomen da u raspon od 100 metara imate dve vrste izvora. Jedan je od temperature od 10-11 stepeni, a ovaj drugi termalni, temperatura mu je 26 stepeni. U kojoj dužini se to prostire? Pa to je u krugu od 100 metara, 150 metara. S tim što ovaj hladni izvor varira, znači vezan je za atmosferske prilike. Kada su velike padavine i topljenje snegova u proleće, voda može da bude i do 20-30 kubika u sekundi, a u letnjem periodu padne na 200-300 litara. A ovaj topli izvor, on je
konstantnog protoka, tako da uvijek je tu oko 13-14 litara u sekundi. Koliko su ljudi uopšte upoznati sa tim da ovo vrelo postoji, prosto imate li posetilaca i pretpostavljam da ih je najviše leti? Pa u ranijem periodu nisu ljudi toliko bili upoznati, ali sa pojavom interneta i ovih modernih tehnologija danas je to sasvim drugačije. Znači svako ko ovdje dođe može da reklamira i sebe i Krupajsko vrelo, tako da je sada masovna pojava da se vrelo vidi na svuda, na društvenim mrežama i ljudi sve više i više dolaze, masovno dolaze. A ko najviše dolazi? Ko su najčešće posetioci? Najčešći gosti su iz velikih gradova. Znači, na prvom mjestu Beograd, pa onda Novi Sad, Niš, Kragujevac, Valjevo, Požarevac, šta da kažem, Ćuprija, Jagodina i svih krajeva Srbije. Jesu li to uglavnom porodične posete ili su, kako da kažem, prednjače sportisti, jer ovo može da bude zanimljivo? Pa ima sve zastupljeno, znači zastupljeni su i parovi, zastupljene su porodice, zastupljene su grupe. Ne vidim nekih tako razlika, da, znači sve vrste poseta su zastupljene. Ima i sportista, uglavnom su to sportski ronioci koji dolaze ovdje i rone gore u onoj pećini, za koju kažu da je najdublja u Srbiji. Njena dubina je 123 metara, a jedna nemačka ekipa, pošto dolaze i strani ronioci, išla je još skoro 100 metara horizontalno gore prema planini. Što oni kažu, kakvi su njihovi utisci? Pretpostavljam da pre svega ovakvu, kako se to često kaže, netaknutu prirodu nemaju često prilike da vide. Pa svi su ovako oduševljeni izgledom prirode, međutim, opet se vraćaju u velike gradove jer im je tamo verovatno bolje nego ovdje. Dolaze na jedan dan, na dva dana, na tri, tako najviše. Neki predah samo. Da, da. Šta dalje? Koji je neki vaš plan? Naravno, svi vaši planovi zavise od činjenice da samim vrelom pre svega rukovodi Zavod za zaštitu prirode, ali koji je neki vaš porodični plan za budućnost, za promociju seoskog turizma? Pa mi smo za sada registrovani kao seosko turističko domaćinstvo, međutim, poseta koja se povećava poslednjih godina tera nas na to da razmišljamo o nekim proširenjima kapaciteta i upravo u ovoj godini radimo neke planove, urbanistički projekat da bismo mogli da proširimo i kapacitete smeštaja i kapacitete restoranskog dela za prihvatanje gostiju. Uz huk vode sa Krupanjskog vrela prijeli smo kraju još jedno izdanje emisije Biram selo. Ja se nadam da ste uživali i da smo vam pružili više nego dovoljno dobrih razloga da i sljedeće nedelje budete u isto vreme na istom mestu. Do tada srdačno pozdrav i svako dobro. Thank you.